ispunjene želje i kako savladati veštinu manifestovanja. Prvi deo i viši aspekti vašeg bića. Deo mene misli da sam gubitnik, a deo misli da sam svemogući bog. John Lennon. Promenite koncept o samom sebi. Zdravlje, bogatstvo, lepota i genije nisu stvoreni. Oni se samo manifestuju u sklopu vašeg uma, to jest prema vašem konceptu o samom sebi, a vaš koncept o sebi samome sve je ono što prihvatate i dozvoljavate kao tačno. Neville. Postoji jedan nivo svesti koji vam je na raspolaganju, a sa kojim verovatno niste upoznati. On se proteže u vis i prevazilazi običan nivo svesti na koji ste najviše navikli. Na ovoj višoj ravni postojanja kojoj vi i svako ljudsko biće